sa vama je The Serbian Shadow, a sa mnom je... The Serbian Wither. 10 ljudi. Danas igramo SCB. Odnosno iznad Craft Bots i igramo na Super Craft Bots. Izvinite ljudi, malo sam se zbunio. Izvini, jesi ti Wither? Jes. Da, je bilo jedan, normalno. Pazi, ima iza jedan. Kaktus! Evo ti napitak! Ne! Glava! Udar s glavom! Ne! Prase, evo ga prase, Ilija! What the fuck? Ne mene! Sorry. Ajde, idemo! Napon! Go! Go! Ne! Zašto? What the fuck? Šta je to, jesi tu? Jes, tu sam. Ovaj kaktus ima kilauru, baš kao ti! Beži! Lupa me! Bravo, babać! Evo ti glavuča! Mene pig napada. Daj, brate! Jedan život, brate, mrtav sam definitivno. Pa gdje se ti ja štitim? Za tebe! Help me! Budi moje obezbeđenje! Ilija! Budi mi obezbeđenje! Pazi, ako te napadne, ako ja umrem, pokušaj da uspeš, da bude živ. Ja ću ono kako zagađam strelama, ovim glavama ću biti strelama. Evo ga kaktus, leti. Evo ti! Evo ti! Ne! Brate! Zabolo, brate, pomać! Ja bežim! Umro sam. Je zauvek. Pa nam se bubu. Kaktus, napadaj me! Evo ti napitak, kaktuse! Koga ti ćeš mene da napadaš, a? Mene si našao. Jo, kako ga zajebavam. Evo, kaktuse, sad bežiš, a? Ovo bre! Šta ću ja, što je došao? Sam se zazvorio. Help me! Ne! Pa što mene bije, sunce ti jebe? I'm sorry. Dobit ćeš kaznu. Gdje si? Silovanje! Mrš! Silovanje dečaka! Silovanje Endermana. A nemoj! Dobro, neću. Ajde idemo. Gdje je kaktus? Eto ga! Ne! Bežim ja! Upamać! Ja ću mrtav biti! Sigurno, upamać! Ne! Ne mogu meni kaktuse! Poštedi mi život! Upamać! Ili ja mrtav sam, imam jedan život! Stižem! Ovaj ludak me juri, podcasti, upamać! Ovaj podcast je ludak, pazi se podcast tog ludaka, Ilija! Evo ti napitak! Sad si moj! What the fuck, gdje ste? Ja ne vidim kaktusa. Ja sam ubio. Pa svaka ti čast. Sad da vidim gdje je on. Ako On je dol, eno ga tam. Ako budemo ostali samo ja i ti, znaš šta ćemo onda da radimo? Ti trebaš da se ubiješ ako imaš 4 života, onda se ubije nekoliko puta i gdje je kaktus? Mrtav? Ne! Upamać! Ja moram da bežim. Izvinite ljudi, ja sam kukavica prava, moram sad da bežim. Ubit će me u suprotnosti. Nisam ja kukavica kao neki ovdje. Tu podrazumeš mene. A? Tu podrazumeš mene. Ne, kaktusa. Nemoj mene! Izvini! Što mene biješ, te ti je? Izvini. Idem na plan do njega. Eno ga! Napad! Pa Ilija, što ideš na moju glavu? Ne, nećeš.
Nećeš glupi kaktuse. Ne, nemoj da mi bodeš. Ne! Dolazi do meni, Ilija! Nemam pojma gdje si. Ne znam ni ja gdje sam. Ključ A tu traži. svidite. Pazi, Ilija! I do tebe! Aha. Upravo ovaj. Ja živ. I ja sam živ. I ostali smo ti i ja. Koliko ima života? Jedan. I ja. Večita borba. Ti? Čekaj, moram da kažem, da najavim. Borba svih vremena počinje za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! Go! Idemo! Cheater, jedan Klaus. Tako je. Čiteru Kilaurski! Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se uskoro. Ćao. Ćao!